Vjerno sam već kupio. Ima ove loze, umoće, ali veća sam jednu. Kaže, ćaća nareže pršuta za badnjak. E, da, kako si prije? A ja kažem, pa jeli smo, pita Vinko, jeste postali. Kažeš ti jesmo, ja kažem, kak jesmo, jeli smo pršut. Pa to malo pršutića. Neće kada se pci, ja. Pa dobro, kad ste vi bili, a kada sad ću... Ima i sada, unutra i kulena je pršuta, kupio si ja, ali neću... Evo, čuješ, spojili smo te sad, te svi vide na televiziji. Viš kak se vidi, pogledaj sad tamo. Sad oni ne moraju gledat u ekran. Da. A čak vidimo i tebe. Da. Di je mama? Evo je. Dose. Dobra ti majica. Ajde, živjeli. Čekaj mamu. Šta si, odmimić tu. Pa